zbog stomaka ili... Pa možda bih, kad bi potpisala predugovore neki. Mene bi tužila sutra kad ne bi bila sa mnom i to. Da mi to dete ne nosi, da. Da mogu da ga viđam stalno, da bude kod mene. Pa naravno. Ali to mora potpisati. Ja ako bude gazda, bacu pare u jezero, tačka, neću nema. Šta mi ćeo? Ako bude gazda, bacam pare u jezero, ja lično bacam pare u jezero. Normalno. Što da ne? Pa baci je već jednom. Onda ste pokor. Molim? Pa ne bi baš na tebe povukao. Ja to prekažem. Aj ti si let. Da, jebote život. Šta je Boro? Kažem, ba priča nešto. Ma, ufat ga za kurac da bi bilo poza interesantnija. Ufat ga za alatku, molim taj. Aj. Učini jedno dobro djelo